dobrodošli u mene video. I kao što vidite po naslovu, današnji video će biti komentarisanje pesama koje će biti na novogodišnjoj Euroviziji. Sve pesme su uglavnom izašle i većinu njih sam oslušala, tako da sam žela da sa vama podelim sve mišljenje o pojedinim pesmama. Također na mom kanalu imate video o ovogodišnjoj Euroviziji. Link će vam biti u opisu ovog videa, tako da možete pogledati i taj video. Da se ne bi ponavljala šta mislim o našoj ovogodišnjoj predstavnici, jednostavno se imate u tom videu, tako da pogledajte ga. Ovako, da krenemo. Inače, ja sam se razmišljala da vam ubacujem ovdje videe sa pesama i tako dalje i sa nastupima, ali pošto ću vjerojatno ovaj video skloniti sa kanala ako to uradim, ja sam odlučila da vam ostavljam ovdje slike i da pričam o svim tim nastupima. Sada te video imate na njihom glavnom kanalu, tako da krenemo sve videom. I pratično na redu je s Italije. I ja sam ono što kažem, ja zaista nikad nisam navijela za Italiju, nikad nisam bila njihov fan i nikada mi oni nisu bili ništa specijalno. Čak i prošle godine Moniska je bio kao, what the fuck, šta je ovo, a danas sam bukvalno njihov najveći fan, iskreno. Damjano mi je omiljeni pevač, Moneskin mi je omiljeni band, ali ta u tom trenutku ne. Čak nisam njihov nastup ni čula do trenutka kada su izašli na scenu i uzeli taj, kako da kažem, trofej, tu nagradu. Zaista, bili su mi, Ali, od tada sam zaista počela da pratim Italiju i ove godine sam vidjela da Italiju predstavlja Mahmud. I on je šetelnik kineskog zove, ja samo zapamtila Mahmuda. I ja znam da je on predstavljao Italiju 2019. godine u Izraelu. Nisam sigurna. Mislim da je te godine pobjedio Duncan. Nebitno. I moja drugarica je zaista njegov ogroman fan. Konstantno ga kače na story i tako dalje. Ja sam pofuzno kao, Botafon je mi zaista ništa specijalno, delo je mi veoma prepotentno. I ove godine kad je izašla ta pesma, ja sam ušla da je čujem i zaista meni se pesma veoma dopala. Pesma je prelepa, tekst je prelep, jezik je prelep i ne znam, zaista ta pesma mi je favorit. Volio bih da pobedi, ali znam da od toga zaista nema ništa kao koja je slučajnost da će se desiti da vaša Italija pobedi dva puta u dve godine. Tako da, ne znam, zaista pesma je, wow, sam snova, predivan tekst, predivna emocija. Da se zaista ocenu koju bi dala toj pesmi jeste 10 zašto je pesma presavršena. I ja jednu stvar koju gledam kada su tekstovi u pitanju, kada su pesmi u pitanju, jesu, u stvari, tekstovi. Sljedeća država jeste Kipar. Što se tiče Kipra, zaista meni je Kipar svake godine fascinantan. Najbolji su bili one godine kada je otišla Eleni sa onom pesmom Fego, bili su mi bukvalno fantastični. Jako mi je žao što je pobjedila Netter, smatram da Netternu pesmu više niko ne sluša i da je u stvari mnogo bolja Fego, ali šta da se radi, ne možemo svi da imitiramo kokoške. I onda zaista Kipar mi više nije bilo ništa specijalno, bar imamo dve devojke do prošle godine, kada je bila pesma El Diablo i bukvalno meni je ona žena bukvalno razvalila sa tom pesmom. I jako sam u početku kritikovala, jer zaista ima potpuno istu melodiju kao Bad Romance od Lady Gaga, ali nebitno, zaista pesma je fantastična. I ove godine kada sam vidjela da ih predstavlja neko mi se zove Andromaha, nemam pojma, nisam sigurna, zaista ne znam nikako da pročitam, na engleskom je, mislim kao, ali grčko ima u pitanju, nešto mi se reče, sa pesmom Elja, ne znam, a bukvalno prva stvar koja mi je kupila kod te pesme su ti neki, ta njihova etno muzika, taj etno zvuk koji je zaista predivan i zaista, jako mi se dopada kako su kombinovali taj etno zvuk uz muziku koja je relativno sada popularna. Onda s druge strane, žena prelepo peva, ima predivan glas i jednostavno s jedne strane mi se dopada to što ima grčkog jezika. Jer ja lično smatram da je grčki najlepši jezik na planeti i da Grci imaju zaista ogromnu čast, zato što imaju po meni najlepši jezik na planeti i da jednostavno pevaju na tom. A sami Grci tu priliku ne koriste i jako mi je drago što su Kiprani tu priliku iskoristili, jer je zaista taj deo na grčkom meni onako možda najlepši. I meni se pesma iskreno dopada, ima sad neku pretranu poentu, poruku nema, ali zaista pesma mi je jedna od vodećih i jedna od najboljih. Znam, vjerojatno neću svojiti neko pretrano mesto, ali zaista pesma je fantastična. Što se tiče ocene, od 1-10 ja ću dati isto. 10 jer je pesma fantastična. Sljedeća pesma koju ću pričati jeste Slow Mo od Chanel, tačnije Chanel je predsjednica Španije. Vidjela sam se ovu pesmu ono gurnuli u prvi plan i da je ova pesma bila kao wow, nešto specijalno. Jedna prva slušanja mi je bila sranje. Iskreno, još je lažu, ova pesma uopšte nije dopala.
Željno je pustila u domu, ja sam rekla kao shit, sranje, ništa specijalno. Onda si da konstantno po videima potencijiraju tu pesmu da bude na pravom mjestu i tako dalje. I nisam razume, nisam uspjela da shvatim poentu zbog čega, jer kao pesma nije ništa specijalno, već je nešto viđeno. Što se zaista tiče tog seksi pila, imali smo Eleni i svake godine imamo po neku devojku koja hvata na tu istu foru. I mislim da su Španci u tom smislu veoma zakasnili. I nekako počela sam da je slušam sama i onako ušla mi u glavu, ok je pesma, ok je ritam, nije loša, da mi sad za prvo mjesto zaista nije, meni je ovo bukvalno kao pesma, meni je bukvalno ova pesma, neka pesma lupam za klub, za leto, ali eto, nebitno, ulazi u glavu, ulazi, dobra fora, ona predobro izgleda, predobro peva, predobar je nastup, ali da mi sad nešto specijalno za prvo mjesto nije. Ali šta da se radi. Ali više jednog će ogurti s obzirom da svi ovi komentari, favorizovanje, ne mora da znači ništa. Bili smo prošle godine i prethodnih godina. Tako da što se tiče pesme, ja ću dati jednu osmicu jer zaista smatram da nije ništa specijalno. Sljedeća država o kojoj ću pričati jeste Albanija. I njih predstavlja Ronela Hayati. Mi sam lepo rekla se pesom Secret. Secret, ne znam zaista kako se izgovara. S ozirom piše na albanskom. Ne znam, vidim isto da dosta njih favorizuju ovu pesmu, meni ja pesma isto kažem, ništa nije specijalno. Jako mi zapada što u nekim segmentima pesma ona peva na albanskom. Tačno 90% pesma ona peva na albanskom. Jer smatram da svaka zemlja koja učestvuje na Euroviziji je potrebno da peva na svom maternjem jeziku. Jer kao koja je poanta mi slušamo pesmu na engleskom jeziku, smatram da je jako glupo. I zbog toga sam uvijek za to da svaka država peva na svom maternjem jeziku. Što se tiče pesme, videla sam da je dosta onako kao guraju, poslušala sam je, da sam oduševljena nisam. Jedna stvar koja mi je išla u glavu jeste I will never regret, you will be my secret, ako se ne varam. I to je jedna stvar koja mi je išla u glavu i bukvalno to sam povušila naredna 3 dana. I to je sve, da mi je pesma sad nešto specijalna nije. Taj deo na albanskom, ne znam, meni lično albanski nije lep jezik, nekako mi je... Ne znam kako da objasnim, previše mi je, kako da vam ga objasnim, još mi je grub nekako jezik. I ne znam, u okolo ću ja pesmu dati 6, da mi za prvo mjesto nije, da se ja pitam ova pesma, pa meni ne bi prošla ni u finale. Ali to je iskreno moje mišljenje, možda se i ne slažete sa mnom, ali šta da se radi. I posljedna država koju ću danas pričati jeste Francuska. Njihova pesma zove Fulen i vidjela sam da oni ne pevaju na francuskom jeziku, već je to neki stari jezik, kako se navram. Znam da sam prošla tačan na svog jezika, ali zaboravila sam. Da budem iskrena, ja Francusku lično nešto pretjerano ne volim. Ne volim francuski jezik, za mene je francuski jezik odvratan. Znam da će vjerojatno sada svi biti u fazonu kao ne voliš francuski jezik. Da, ja ne volim francuski jezik, meni francuski jezik uopšte nije melodičan. Za mene su najmelodičniji jezici grčki, italijanski, španski i to je to. Ovo ostalo, ništa. I nekako što se tiče te pesme... Pa ne znam, zaista, kao, želja je pustila u domu, ja sam imala fazon žena što se to pustila, mislim kao, what the fuck, kaže ona, ovo su Francuzi. I sam ona slušala sam i njim bila zaista ništa specijalno. Onda sam sama pogledala taj ceo spot i taj ceo nastup kod kuće, gdje su bukvalno, ono je kao neki, neka obredna pesma, bukvalno kao neko pleme. Nemam pojma, ali tekst je, meni je tekst zgrozio s obzirom da ima deo kao she's dancing with the devil. Kao, na taj fazu ona pleše sa đavolom, kao pa šta, kao. I meni to je bilo tako odvratno. Mislim da je zaista glupo propagirati na ovakvom jednom takmičenju satanizam. I ne razumijem čemu je fora. Jer smatram da na ovakvim takmičenjima nema potrebe da se propagiraju ni zemlje. Mislim, ne zemlje, nego religije, sekte i tako dalje. Znači, ova je pesma koja govori o satanizmu, spominje sa đavolom, mislim. A ovo zaista pesma. Nula, ne dopada mi se, vola bi da ispadnu odmah, zašto je pesma zaista užasna. I meni su zaista Francuzi zadnjih godina ništa specijalno. Prošle godine, voila, voila, voila. Ništa specijalno, mislim, znam da devojka ima srpske korene, ali ta pesma ništa specijalno. Ništa specijalno i ne, to je bila Švajcarska. Ona je kao, nemam pojma. A i bukvalno ta pesma bila kao ništa specijalno. Ali jednostavno ne znam, to je moje iskreno mišljenje, možda i misle drugačije, ali ja bi ih lišao Francuskoj od 0 do 10 dala bukvalno 2 poena. Kao zanimljive nastupe. I to je to. Sve ostalo
Ne, ne i ne. Razumem ja, etno elementi, sve to lupom kao što ima Ukrajina. Ali meni, za mene ovo nisu etno elementi, za mene je ovo čisto prikazivanje satane i propagiranje satanizma i đavola. Ako je sad to nekom zanimljivo da slušaju, bravo, super. Za mene to, meni to lično odgovara. Jer mislim da je totalno glupo da se propagira bilo kakva vrsta satanizma. Ali ja bih izgleda da svi isto ne razmišljamo. I ljudi moji, to su prvih 5 učesnika o kojima ću ja pričati u ovom videu. Sljedeći video će izaći u skorije vreme. Jednostavno, možete vidjeti da im pišete u komentarima koga želite da komentarišem. Ja ću komentarisati. Ovo su, kako kažem, tih nekih top 5. Mislim, 105. Mislim, 105 je Švedska, Holandija. Ali jednostavno, žela sam prvi video da pričam o ovim zemljama. A mi se vidimo u sljedećem videu koji će izaći u sljedeći petak. I ja vas ljubim i vidimo se sljedećeg petka. Zdravo!